Ja se zovem Đurica Đurica i ja radim u Liliju već 10 godina, u ovoj radnji sam 8 godina. Meni radni dan počne tako što dođem ujutro na posao, obučem se i onda pogledam šta trebam da popunim po radnji. Kompanija Lili kao društveno odgovorna kompanija pruža jednake šanse u zapošljavanju svih koji se jave na konkurs. Prije nepunih 8 godina zaposlili smo Đuricu posle obavljenog intervjua. Znali smo za njegove umenjene intelektualne sposobnosti, ali smo ga također videli kao mladog momka koji želi da radi. Na početku kad sam došao ništa nisam znao, ali baš ništa. I onda su one mene postepeno učile i pokazivale mi, ja sam to sve postepeno prihvatio i sad sve sam radim. Đurica ne kasni na posao, jako je disciplinovan. Kada on nije tu, to jest kada je na odmoru, rafovi nisu isto složeni kao kada je on tu. Kolegi ga jako vole i ovaj tim zaista ne možemo da zamislimo bez Đurice. Veoma dobro sarađujem sa koleginicama, slažemo se, mi smo ovdje jedan veliki tim i jedni drugima pomažemo u poslu. Najčešće ih ja zasmejavam, nekad i one mene zasmeju pa mi ulepšaju dan, da mogu još lepše da radim. Meni ovaj posao mnogo znači zato što sam mnogo naučio o komunikaciji sa ljudima, kako da im priđem, kako da im ponudim neki proizvod i da se lepo osjećam. Pre 2 godine sam se osamostalio, živim sam, plaćam račune, sve što treba, idem u kupovinu, kuvam, perem i to je to. Uz Đuricu smo mnogo naučili i on nam je dokazao da sve osobe zaslužuju jednake šanse da pokažu svoje radne sposobnosti. Mnogo mi je ovaj posao pomogao da se osamostalim i da vidim da mogu i ja da budem deo nekog kolektiva i da mogu da učestvujem u radu sa koleginicama. Države priznaju osobama sa invaliditetom pravo na rad ravnopravno sa drugima. To uključuje pravo na mogućnost sticanja sredstava za život radom koji je slobodno izabran ili prihvaćen na tržištu rada i u radnoj sredini koja je otvorena, uključiva i pristupačna za osobe sa invaliditetom.